U spavaćoj sobi je došlo do karambola kada je Valentina Stanković odbila da dati krevet Marku Milovanoviću. Valentina, on je tu spavao 6 dana, rekao je Filip. Neka ide u drugi krevet, pobestane Valentina. Pa imaš svoj krevet, rekao je car. Ma boli me ona stvar, odbrusila se drugarka. Janjuš je onda opsovao Valentinu. Kako ti nije sramota, spavaš u 2 kreveta, što ga ne pustiš da spava kod tebe? Zaurala je Valentina.